ovaj najopasniji pružni prelaz u Pirotu. Malo smo zakasnili malo pre na železničkoj stanici. Bio voz. Evo pogledajte. Nažalost. Ovde su ginuli ljudi. Da dolaze. Nema rampe ovde još. Nema rampe. Dobar dan. Dobar dan, ljudi ginu ovde. Ginu svde. Tu su dosta i tu poginu. Malo pre voz prošao, ste ga videli? Ja sam žurio da stignem pre njega, da bi ga snimio. Ovde prolazi mnogo ljudi, deca i škole. Pa prolaze. Autobusi uvek. Pa mesna zajednica nešto pokušava? Za rambu? Aha. Ništa da sad. Ovde stoji jedna ploča. Mnogo ima ploča. Poginuli. Ovde na ovom pružnom prelazu. Za tija. Ovo je veliko naselje. Pa naselje do Brilovci skroz na tamo. I Brilovci tu u Minjunu. Hvala. Neće da napraje... Neće. Ginu ljudi. Ginu ljudi, a para nema navad. A ljudi su najskuplji. Evo, to je ta pruga. Dečko, nema rampe i dalje? Nema. Nema. Voz prošao malo pro. Neće ne da bude. A, neće ne da bude. Izvinjavamo se porodici poginulog ovde, ali ovako želimo da skrenemo pažnju. Rampa prema Đermu. Jeste da ima znak, ali dogodi se trenutak. Dogodi se trenutak. I onda je za sve kasno.